Teo sam zajedno da vas na početku da vam postavim pitanje za obojicu. Pre početka utakmice sam video da u obe ekipe ima veliki broj dobrih igrača i očekivao sam da će to biti, kako se to kaže, tvrdo, neizvesno. Međutim, bilo je drugačije. Zbog čega, gospodine Mitroviću? Pola sata igra je bila više nego dobra. A i onda tri individualne greške, tri gola. Evo, to se nastavilo u drugom poluvremenu. Greške se kažnjavaju. Mi nismo uspjeli ništa da na drugoj strani uradimo konkretnije. I rezultat je takav kakav jeste, sasvim zaslužen. Dobili ste nekoliko pojačanja i ja sam očekivao da će... Jeste, pojačanja na papiru su jedno, a na terenu je nešto sasvim drugo. Gospoda mora da shvate da se ovdje trči, da treba da se bori, da ne možemo samo da izađemo da prošetamo dres i ovo. Da, ostanite tu. Isto pitanje, Nikola, i za vas. Da. Pa dobro, moram da istaknem da rezultat možda je i previsok u odnosu na snage na terenu. Ipak Babušnica je danas bila dobra, Babušnica je kvalitetna ekipa sa iskusnim i dobrim trenerom, tako da je rezultat možda i previsok s obzirom na odnos snaga na terenu. Međutim, mi smo danas bili bolji, mi smo danas bili domaćini, bili smo bolji. Pele i Branković su, da kažem, na suvi kvalitet doneli nama prevagu na terenu i u psihičkom smislu i svakako, ali moram da napomenem da ne samo Ivković i Branković, danas svi moji igrači su danas bili perfektni, odlični, sve ono što smo se dogovorili pre utakmice i na poluvremenu, sve su ispoštovali i rezultat je takav kakav jeste. Mi smo danas pobedili, čestitam ekipi Lužnice na... Nije satisfakcija za vas ovo što kaže Nikola, da je Lužnica dobra. To što ste vi rekli, na terenu treba pokazati. Na terenu mora se pokazati. Znači ću ja da prošetam dres i moj učinak neće biti manji od ovog koji su oni pokazali. Ne može tako. Znači ovdje treba da se trči, treba da se pokaže da imamo kvaliteta i da smo dobra ekipa. Ne možemo na priču. Ovo se ponavlja i to me već i brine, jer očigledno mi ne shvatamo da ovaj dres treba da se dobro natopi, da mora da se ukliza i da neko izađe povređen, da ga boli noga, a da ne sada da izađemo i da nam nikom ništa nije. Pa normalno je da nema rezultata posle toga. Sad da kažemo i o jedinstvu. Odigrali su dobro. Jedinstvo je iskoristilo sve ono što mu se namestilo i svaka čast. Kao što je rekao, on na individualni kvalitet su uspeli da realizuju... Na suvi kvalitet, pre svega Ivkovića, a i Branković sve bolje. Tako je. I još jedno ljudska stvar, a to je... Ovo je muka igrati na ovakvom vremenu. Hodati, a kamoli igrati. Nehumano. Jeste, to jeste, ali šta da radimo? Ne možemo da biramo kako kažu, tako i gotovo. Nikola. Ništa, vremenski uslovi su danas bili teški, vrućina je velika, međutim, moja ekipa je spremna, mi smo pripremni period odradili odlično, momci iz nedelju u nedelju su sve odgovorni, sve više treniraju, redovni su na treninzima, svi zajedno treniramo kao ekipa i kažem, ja sam danas, svi moji igrači su danas bili perfektni, ne bi nikog, jeste da su Ivković i Branković se danas istakli, ali siguran sam da je, na primjer, i Luka Vasov danas bio perfektan, da Luka nije odigrao tako dobro. Pitanje je da li bi Ivković i Branković mogli da se istaknu danas. I u odbrani, ali siguran sam, raduje me to što u svakoj utakmici neko od njih izađe u prvi plan i uvek imamo nekog ko je najbolji igrač na toj utakmici, međutim, generalno gledano, odlično igramo, rastemo iz utakmice u utakmicu kao ekipa, tako da sam izuzetno zadovoljan. Bato, vi imate problem. Nikola, hvala vama, samo još ova Batu. Jel imate problem? Vidim, tu ima igrača iz Pirota. Da li oni dolaze na treninge, ne dolaze? Imate li uvid u njihov rad? Dolaze ovde, ja jer uglavnom radim s njim, kad ne možemo da odemo u Babušnicu, onda dođemo ovde, pa ovde uradimo ovo. Imam drugi problem, imam iz Niša igrača, imam iz Leskovca, iz Vlasotinca. I mnogo je teško kupiti sve njih na treningu i sve to spojiti u ovom. I to se i vidi ovde na treningu. Ja se ne opterećujem time koje je odakle, ali moram da vas pitam. Ima li, Babušnica nije mala, hoće li deca da igraju futbol? Pa Babušnica nije mala, ali Babušnica ima jedan problem malih gradova. Znači, ta deca čim završi osnovnu školu idu na stranu i više se ne vraćaju. Tako da je to veliki, veliki problem. I mali broj dece ostane i bude spreman da se... Dobro, imate dobar tim, bit će bolje, samo naprijed. Ja se nadam će biti... Samo naprijed. Jer
Pretpostavljam da i ulaže grad, da, da naravno, imate uslove. Pa naravno, ono, upravo to, to treba da opravdamo. Znači, ovaj, kao što ste rekli, kvalitet je ovo, ali kvalitet se ovdje dokazuje. Znači, ne može na priču. Idemo dalje.